Luk koji je pojeo sa hladnom čorbom izazvao mu je takvu gorušicu da o snu nije mogao ni da misli. Ja danas neću zaspati. Čitat ću novine. Onda je ustao i samo u čarapama bez papuča krenuo u kabinet po novine. Kad tamo u kabinetu, čim je prekoračio prag, njegova žena, Ana Semjonovna, dama od 35 godina, u pozi u kojoj se obično prikazuje egipatska kraljica Kleopatra, koja truje sebe zmijama. Kraj njenog uzglavlja kleči na jednom kolenu domaći učitelj Vanja Ščupaljcev, rumeni golobradi dečak od 19-20 godina. Pred sam ulazak beležnika, usta dame i mladića slila su se u dugi, iscrpljujuće vatreni poljubac. Student se osvrnu na kašalj i, videvši beležnika, otupe za trenutak. Zatim naglo pocrvene, skoči i pobeže iz kabineta. Ana Semjonovna se zbunila. Prekrasno, lepo. Čestitam, lepo i velelepno. A sa vaše strane je također lepo da se prisluškuje, jel? Merci, divota. To je bilo tako dobro, mamice, da sam spreman da dam 100 rubalja da bih još jednom video. Pa baš ničega nije bilo. To vam se samo malo pričinilo. A da, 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 da. A ko se ljubio? Ljubili se, jeste. A dalje, čak i ne shvatam kako si to mogao da izmisliš. Svežih krastavčića proktelo se pod starost, a? Dosadila ti Moruna, Ana Semjonovna, suprugo moja, tako da sada želiš sardine. Ah, ti bestidnice. Uostalom, nije čudo, opasne godine. Ne može se ništa s tim dobom. Razumem ja, razumem i saosećam. Da, i u buduće nastavite. Glupo. Dođe, vola. Kakva vrućina. Ne bi li možda naredila da se kupi limunada? Tako je to, draga moja. Razumem i saosećam. Svi ti poljupci, uzvici, uzda si. Gorušica, sve je to lepo i velelepno, samo ne bi trebalo, draga gospođo, zbunjivati dečaka. Da, da, dečak je dobar, pristojan, bistra glava i dostojan, bolje sudbine. Njega, tog studenta Ščupaljceva, našeg domaćeg učitelja, trebalo bi poštedeti. Da, vi ništa ne razumete. Dečak se do ušiju zaljubio u mene. I ja sam mu tu prijatno samo učinila. Eto, dozvolila sam da me poljubi. Pa šta? Zaljubio se u mene. Pre nego što se on u tebe zaljubio, mora da si mu postavila 100 zamki i mišolovki. Ali molim te. Čudne li stvari, kad bi ja isto tako bezgrešno kao ti sada poljubio devojku. Đavo bi ga znao šta bi se sve na mene sručilo. Zlikovac, zavodnik, razvratnik. A vama, sredovečnim gospođama, sve se prašta. Ne treba drugi put stavljati luk u hladnu čorbu, jer ću crći od gorušice. Fuj! Pogledaj na predmet svog oduševljenja.
Pogledaj ga, trči po parku, jadna mušmula, kao oparen glavom bez obzira. Po svoj prilici uobražava da ću se ja, zbog takvog blaga kao što si ti, tući u dvoboju. Pa kostan kao mačka, plašljiv kao zec. Čekaj, čekaj, mušmulo, isprašit ću ja tebe. Tek ćeš ti meni trčati. Njemu da ništa nisi govorio, ali ti jasno? Ne svađa se s njim, on nimalo nije kriv. Ja se neću svađati. Tek samo šale radi. Beležnik je zevnuo, pokupio novine i, prikupivši skute domaćeg ogrtača, pošao polako u spavaću sobu. Pošto je leškario sat i po i pročitao novine, pošao je u šetnju. Izdaleka u vrtu spazio je na klupi domaćeg učitelja, studenta Ščupaljceva. Milostivi gospodine, da. Vi svakako shvatate o čemu ja hoću da govorim s vama. Ja... Posle onoga što sam video, naši dobri odnosi ne mogu da se nastave. Ja sam... Da, uzbuđenje mi smeta da govorim, ali vi ćete i bez mojih reči shvatiti da ja i vi ne možemo živeti pod istim krovom. Ili ja, ili vi. Nikolaj Andrejiću, ja vas razumem. Ovaj letnikovac pripada ženi. I zato ćete vi ostati ovdje, a ja ću otići. Ja sam došao ovamo ne da vas prekorevam, a ne. Prekorima i suzama ne možeš vratiti ono što je nepovratno izgubljeno. Došao sam zato da bih vas upitao o vašim namerama. Namerama? Da, sad razume se, nije moja stvar da se mešam u vaše poslove, jeli? Ali morate se složiti da u želji da saznam o daljoj sudbini žarko voljene žene, nema ničega što bi moglo da se učini kao uplitanje. Razumete? Da li nameravate da živite s mojom ženom? No, to jest, kako to? Ja ne znam, sve je to, znate, sve je to tako čudno. A vidim, vi izbjegavate direktan odgovor. Ja vam otvoreno kažem, ili ćete uzeti ženu koju ste zaveli i pružiti joj sredstva za život, ili vas pozivam na dvoboj. Ljubav nalaže izvesne obaveze, milostivi gospodine, i vi kao častan čovjek morate to shvatiti. Za nedjelju dana ja odlazim, a Ana s porodicom dolazi u vašu nadležnost. A da, za decu ću davati određenu svotu. A pa, ako to Ana Semjonovna želi, ja ću kao častan čovjek uzeti na sebe, ali ja sam siromašan. Ma da, vi ste plemenit čovjek. Hvala vam, hvala. U svakom slučaju dajem vam nedjelju dana za razmišljanje. A vi promislite. Ali šta ste učinili sa mnom? Kako to mislim? Razorili ste mi život. Nemojte. Oteli ste mi ženu koju sam voleo više nego svoj život. Ne. Ja neću izdržati taj udar. Ali vi ste sami krivi, Nikolaj Andrejiću. Kuda je otišlo June, neka ide Juže. Sjetite se da ste se oženili Anom samo zbog novca. Zatim je celog života niste razumeli, tiranisali ste je, omalovažavali najčistije, najplemenitije pobude njenog srca i... A to vam je rekla? Da, ona mi je to rekla. Meni je poznat ceo njen život i verujte, ja sam zavoleo u njoj ne toliko ženu, koliko mučenicu. Vi ste plemenit čovjek, Ščupaljceve, plemenit. Zbogom. I budite srećni. Nadam se da će sve što je ovdje rečeno ostati među nama. Beležnik Nikolaj Andrejić Kapitanov je uzdahnuo još jedan put i pošao ka kući. Na pola puta sreo je svoju suprugu, Anu Semjonovnu. Šta je? Tražiš svoju mušmulicu. Ko ja, ne. Idi pogledaj kako sam ga naterao da se preznojava. Ja?
A ti si već stigla da mu se ispovediš, pobogu. Kakva vam je to taktika, va žena, u opasnim godinama? Na lepotu i svežinu ne možete hvatati, a? Pa se ispovešću udvarate dirljivim rečima. Nalagala si, nabrbljala, koješta. I oženio sam se zbog novca i nisam te shvatao i tiranisao sam te i sto đavola. Pa čekaj, pa nisam mu ja nizam rekla. Da, dobro, dobro. Pa ja shvatam, razumem, ne boj se, ne prebacujem. Samo žalim dečka, tako je dobar, častan, iskren. Kada je palo veče i svu zemlju zastrla tama, beležnik je još jednom izišao u šetnju. Ispod široke lipe neočekivano je nabasao na Ščupaljceva. Zašto tu stojite? Nikolaju Andrejiću, ja pristajem na sve vaše uslove, ali sve je to tako čudno. Sad odjednom vi ste nesrećni, patite i govorite da je vaš život razoren. Da? Pa šta? Ako ste vi uvređeni, onda, mada ja ne priznajem dvoboje, ja vam mogu dati zadovoljenje. Ako bi vam dvoboj olakšao makar malo, izvolite. Ja sam spreman. Spreman sam i na 100 dvoboja. No, dosta. Ja sam se samo šalio, dragi moji. Sve su to sitnice i budalaštine. Kako to mislite? Ta bedna i ništavna žena ne zaslužuje da na nju trošite lepe reči i da se uzbuđujete. Dosta, mladiću. Hajde da se šetamo. Ja vas ne razumem. Nema šta ni da se razume. Ništavna i gadna kačiperka i ništa više. Kako to? Pa vi nemate ukusa, dragi moj. Zašto ste stali? Čudite se što ja takve reči govorim o svojoj ženi. Svakako, ne bi trebalo da vam to govorim, ali kako ste vi u izvesnom smislu zainteresovano lice, pred vama neću kriti tajnu. Govorim vam otvoreno. Ljunite, ne vredi trud. Sve je lagala, a kao mučenica ne vredi ni prebijene pare. Žena u opasnim godinama i psihopata. Glupa i mnogo laže. Čekajte. Časna reč, dragi moj. Ja se ne šalim. Ali ona vam je žena. Pa šta? Bio sam isti, takav kao što ste vi. I oženio se. A sada bih želeo da se raženim. Ali pljunite, dragi moj. Pa to nije nikakva ljubav, već samo nestašluk. Dosada. Hoćete li da se zabavljate? Pa evo, ide naša mlada služavka, Nastja. Ej, Nastja, kuda ćeš? Eto, po vas, gospodine. To ja razumem. A sve te psihopate, mučenice, doća vole. Nastja je glupa, ali bar nema pretenzija. Hoćemo li dalje? Beležnik i student su izašli iz vrta, osvrnuli se i uzdahnuvši obojica istovremeno, krenuli poljem.